Cilj ove mere je da vas podstaknemo, da krenete u ostvarivanje svojih ideja, svojih želja. Ove godine smo opredelili rekordnih 25 miliona dinara i vas 64 ćete pokrenuti svoje poslove. Ovaj iznos koji grad obezbeđuje, mislim da vam je značajan da pokrenete posao, dalje je na vama da nastavite dalje da ga razvijate i ono što je zajedničko važno i za vas, a i za nas kao grad Novi Sad, a to je da otvarate nova radna mesta, zapošljavate neke nove ljude i to će biti onda obostrani uspeh. Želim da se zahvalim u ime svih mojih sugrađanki i mojih koleginica ovde, gradu Novom Sadu, na ovoj pruženoj prilici, zato što nam mnogo znači za jedan zdrav početak ovakva vrsta podrške.